Kasno popodne, pozdrav svima. Nedelja, sad je 7:20 večera. Evo i cicke jedu. Jedu dobro. Vidite, ova jedna ekipa ovde jakih cicki, tamo sam hranio malo pre druge. Ove ovde šta, jedu dobro, dobro. Jedu dobro, a izuzetno. Izuzetno su jake cicke, kao što vidite. Dobro uhranjene. Ovo je debeli šareni tigar. Ja ga zovem debeli šarenko. Šareni debeli tigar. Ova cicka je jaka, bre. Se jača. Se jača, jača. Ova sivka koja je bila uvek kao čvarak. Jede. A ovde bengalac, on i njegova posebna, i ova cicka, oni jedu lagano, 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 ali dobro. Eto, to je to. Bengalac posebno jede, cicka posebno. I to vam je to. Mac, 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 mac. Eto, to vam je to, ljudi.